Hajmo bre. Pilavu bacio ruku, malo. Pilavu bacio ruku. Znači, eto, i guraš. I donjom guraš na gore. I strategni, strategni protiče vam, bravo. Lagana je meka loptica, može. Stegni prstiće. Pašće, pašće, ša. Puše, ša. Puše, puše, puše. Zanim, imaju sve. Samo jako. Slobodno jako. Zajebano, vrati. Bravo, Marina, može. Puše. Puše. Čekaj. Pa ne, ovo što Mare radi je najefektnije, ali... Pa jeste, odlomio sam. Išao sam lepo i samo mi malo dunuje čas. Lagano, Mare, najbolje ćemo zvrati. Oj, Smogorice, kad pređe, kad pređe pola. Ovako, Marinče, koncentracija sam. Smogorice, kad pređe pola, računajte da je upacio. Može prvom dugo. Slobodno, ovo udaraj, slobodno. Znači, ovako ga. Kero. To je na engleskom ono. Ja šta sam? E, kura. Ne, to neću da bude. Ne, mora samo i nema. To. Bravo, Marinče, bravo, imaš je, bravo. Bajdo, Marinče, bajdo! Hvala mi je samo pustiti u vas. Dalje prstu, dalje prstu. Bar dubocimo jedno, čisto ono. Vidi ga, ne pomeraš. Adam, pomeraš. Adam, ne. Ne smije se dirati. Pa nema šta, pa nema šta. Mare, pusti, Mare, pada, gada. Odlično si, Mare. Mare, ti si rukometaš, brate, rizikuj. Ajde. Bravo, Mare. Odlično si, stop si, svaka ti čast. Bravo, bravo, Mare. Da je ta tehnika, odlično. Polako, koncentracija i to, Mare. Ne možete mi pre, pre. Pusti, veruj mi. Upada lagano. Idemo, Mare! Ne sme! Nekako ne sme. Dođe stano samo lagano. Bravo, Marina, svaka čast. E, ali ovo dva. Bravo, bravo, Marina. Vidje ne, koristi ovo dva. Bravo, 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 bravo. Uje, bravo. Bilal kido. Bilal mu je našo forst. Sprint 2. Ko vam je ubacio prvu, jeli? Ne vama, njima. Ne može Bilal ponovo. Nije bio, nije bio. Bilal je bio. Bilal je bio. Ano, ko je ubacio dve? Ja sam ubacio i Marina. Ono je dve tajaki. Urio može. Moramo ubaviti. A mi igrao stavi. Pušte ti, Bilal. Ljudi, vidi se pođe. Ja sam ubacio. Velikog šefa. Jel igraš ti? Ajmo stavi, šiti se. Polako igraj. Jel se igra s nama ovdje? Miljane, što je za jedno? Vaša spremite! Vaša ti ima svoje lopnosti, prste, ne vodi me razočati. Vaša da je pusti. Pa pa to lopite. Ne, šta mi je? Ne, hvala! Tako je. Uvoj, prcenije.
Hvala.